to nasilno čukanje jutro? Mislim, izmestio si mi iz pamet. Jeste, može kroz kafić. Sada će ga na kafićarima, brate, ne znamo ni da idemo. A mi smo namestili, evo mene, idete moj džok. Viš sad će nas sunčamo dubiki ko ženski i to. Traverna Agrapidos. 4 km, nisu 4, jedno 10 km smo bili. Malo sam izgoreo, skloni se, nemoj da lažiš ljudi. Dehidrirali smo, nikad više ne slušamo žene za put. Fetish family, šalim se, fotis. Malo pojačava, jesi pojačava, jesi malo pojačava. Gdje bre ti častiš svakako šta ti izgleda? Vam pijem? No. A ćeš voditi me? Ja sam tek ustao, idem da se sredim i da nađem Pavla. Idemo po Pavla. Kako je to nasilno čukanje jutro? Rekli mi da ovaj kada vas probudim na Mislim, izmestio si mi iz pamet. Zvanično dan drugi, ovo drugi dan, prvi na drugi. Idemo danas slobodno, nemamo nikakve izlete, tako da idemo da izvidimo sami nešto, pravimo sami svoj izlet. Koliko već idemo? 120 km, da? Idemo pešaka, nemam pojma, 15 km. Idemo da izvidimo neke stvari, idemo odmah na najdelju po dogovoru. Ja ću si vrata zatvorim, imam 11 ruke, nemoj se briniti ništa. Idem naravno ogoljen, da bi mogu se usunčan kao čovjek. Dobro, malo peckaže, nema li od sunce, da ja. Kako smo ovo džunglu, šta se čuje ovo? Dunja, ti si biolog, šta je ovo? Dunja, bre! Šta se čuje ovo, stvarno? Kako sad, oni se uveče čuje? Uvek uveče. Naravno, na plažu smo poneli samo osnovne potrebštine, to je najvažnije. 14 kila ranac. Ne idem po ulicu baš. Se sklonim. Ja. Kad ićemo na ovako neki cool izlet, mora nađemo i masku. Da ga zamaskiramo. To je full maska, full face, za usta i za sve. Hoću tu masku, brate. Ali ne može to stane na moju glavu. Ne piše, a? Znaš da prvi put to vidim, nisam vidio nikad. Maska za celu glavu, da, ovo je za facu i za usta i sve. Ne mislite vidjeli ovako nešto nekad. Full face maski, imate čak i rog gore. I može da se podesi još do sredine. I možeš da zategneš vrh. Pa ćeš i ti da uzmeš? Pa šta će nam stvarno, jedan nam je dosta. Jednu pa će se izđiramo, samo ako možda zategneš ti najveću. Može da se zategne. Jer meni veliki gruda. Kaže čovjek, ovdje se zateže, vidi se. Moj bratski samo što je uzeo masku, piči mi to. Ajde i to. Samo što je uzeo masku već je razbio. On mu ispalo. Glupanča. Maska je 25 evra, nam je dao 22. Znači vjerojatno košta 20, onom rekao 22 kao, znaš kao, za vas, brate, pofu za vas. Nego. Opravljamo se za put po žene, tako da po žene htjeli sreću. Jeste, može kroz kafić. Sada će ga na kafićarima, brate, ne znamo ni da idemo. Gdje? Pa ne vrsti. Svakako nam je to sreće, sa nam je glavno. Vrćemo se nazad. Ipak idemo kroz kafić. Sad ćemo. Nisi odavde da piješ kafu. Ovaj put mi je najjača stvar. Džungla, brate. A? A? Da, bukvalno Resident Evil, brate. Šta ima tamo? Resident Evil. Da su vi kanapi, brate. Glavnu stvar. Moram vam pokažemo, stani. Aka, brate. Nisi moja braća akavi. Ajde, piči gore. Ne znam gdje idemo, već sam se umorio posle 20 metara sam debelja. Sad usputište, a? Da. Ekstra. Idemo pored neki put vas dan, moj brat ga nasvirao. Tek će da vidimo gdje smo ga uputili. Nešto mi se za sad ne sviđa mnogo, jer koliko sam skapirao, 10 km idemo samo po putištu. A će nas poveze neki bakić? Neće.
Ovaj s kombi mogu komotno. Fino. Dobro, pa se sjetio brat da stavi kačketat. Inače bi mi glava izgorela sve. A i ti tupču isto. Pa šta imaš, imam i ja kosu, brate, ali opet mi su usija glava. A ovo dvoje još pauziraju. Koliko smo brži od njih, brate. Pazi, o. Taverna Agrapidos. Traditional dishes, low prices, fresh fish. Great view ovdje. Ajde, brate, evo kroz zida, brate. Pogi navlo u zvu planinu, brate. Posle 10 sati put prešli smo 12 km. 4 km, nisu 4, jedno 10 km smo bili. Malo sam izgoreo. Skloni se, nemoj da lažiš ljudi. Makar dobro, ajde, isplatilo se, ajde, ispoštovali smo i došli smo gdje treba. Lepo more, lepa voda, lep pogled, znači vodim je na Bahame preko Saint-Tropez. Ali stvarno je prelepo. Sad, to što moja devojka zapela da neće izgorimo, to nema veze. Svakako, daj vama. Mesto gdje smo se popeli je najbolje na svetu, onamo one ćoške na stene, znači ne daj Bože nikom. Kako smo izašli, kako smo sišli, mislim kako će se vratimo je bolje pitanje, ali no, potrudit ćemo se. Sad svakako još malo da posedimo i vraćamo se, nemamo vodu, poneli smo litar vodu na 30 čovjeka. Ide gas. Dehidrirali smo, nikad više ne slušamo žene za put. Nije nego Pavla za vodu. Da, Pavla za vodu, definitivno. Ne slušamo žene da idemo 50 km peške. Ali pošto ženi da spakuje ranaca, ne Pa da nije, mi znaš kažeš koja je ne fora? može, nemoj Da. ovo. Da smo uzeli kola, kao što smo rekli, poneo bi 5 paketa s vodom. Bukvalno biste spavali u vodu, da smo išli s kola. A da secam na leđe 15 litra vodu, ja ne mogu. Loša nam organizacija, Milica. Da. Moj njih ne da snimaš, ne znam šta pričam. Slušaj, ovako. Žensko. Ispešačimo, travel tour. Istu stvar biste vidjeli iz kola. Sem što ja ne bi dobio srčku. Možda bi i stigao. Dobro, stigao Možda sam. nam to bio cilj, pa... Umre. Nisi još. Daj mi tu vodu. Ko ima snagu da trkne po još 5 litra? Daj. Nakon, koliko smo uzeli flaše na kraj? 5 flaše. 5 flaše bikovu vodu. Preživjeli smo nekako iskreno, trebalo mi je sigurno 10 litra da se hidriram, tako da se malo pojačava. Ja se pojačava, brate, ja se malo pojačava. I sad čekamo neki gyros. Pork gyros. Sve im pored vodu. Samo da vidimo kakav je ovdje gyros, prošli put meni na drugo mjesto, ali mi se nije sviđalo što onaj gospodin indirektno je tražio bakšiš, izvini mi se, slabo. Fetish family. Šalim se, fotis. Ali dobro, sad ćemo. Imaju stvarno neke stvari, znam. Možda se vratimo opet ovdje da jedemo noću da probamo morsku hranu. Da li lignje, da li škampi, da li... Dobro, neću da jedem pokovan lukac ima i kod nas ovaj, kako zove onim ringovi. Sad ćemo deo. Inače... Evo morska hrana. Evo. To mi je zanimljivo da probam. Stivu gyros s kilo paradajz, ali mene šta smara mnogo kad jedem, što nije onako nešto raspoređeno. Znaš kad me mrđu samo tako, sad ću griznem i ću pojedem kilo paradajz bez mesa. Ne, ali dobro, uvrući ovaj. Moja devojka rekla da neće. Ali kapiram da je zato što treba dođem do mesu prvo. Ajde ti te fore. Evo i to. Paradajz dobar. I luka i kompilji. Sviđa mi se što je svuda lebac dobar. Prošli put da smo jeli leba ovo. O, pita ga on je to. Nije pita, zna se šta je pita. Ko pitanje škita, be. A mislim da bolji bio prošli. Više i malo meso. Malo, ne, malo. Evo, sad stvarno samo meso. Kako te čekam malo lukac, malo, a? Ajde. Ajmo. Malo opet si. Pogledaj. Evo. A sad, slušaj zvuk talaca, ovo brod. Ajde malo. Nema veze. Što se tiče cena u Fotis Family, kafe kao kafe, klasika 3-4 evra. Jajca, ko jede jajca na more. Ali kafe kao kafe, razni mesovi i čuda su 3-4 evra. Cijepo. Dalje, kažemo, salate, ne jede ni salate niko. To vas ne zanima. Što se tiče paske,
To nisu paste, nego što piše antipasto. To su ti appetizeri, predjela. Appetizers kažu ovako, 4,5 evra, 5 evra, sirevi, šta ima sve ovdje, neka čuda, ne znam ja. Ima svašta nešto. Šta sve ima, šta sve vidite, ne znam. Dalje. Tost. Ne znam za vas, ali ja ne gledam tostove, ali dobro, 3 evra, 6, 8 evra. A što se tiče glavne stvari, pita suvlaki. Inače, ne znam stvarno iz kog razloga tako se zove pa njih, ali dobro. Gyros da ne bi dobili u porciji koji košta 7, 8, 9, 10 evra. Izvinjavam se. Šta? A da ne bi dobili u porciji onako na tanjiru, da bi dobili zapravo gyrosom kao što svi jedemo i što zamišljamo i tražite pitu. Pita suvlaki je naznačen i naglašen da je 2,80. Sad, što je on 2,80, dok je obični gyros ispod 3 otprilike. 3 veše, da? Ne znam šta ima ispod još. Aha, ovo su neke porcije. Specijalan ručak za 2 osobe. 2 porcije ovih gyrosi, što smo jeli. Grčka salatica dziki za 30 evra. A da kupimo po delovi malo manje ispola, izvinim se 100, znači nećemo. Kebab porcija, evo, porcija je 9,5 evra što se tiče kebaba, gyrosa i ostalo. Se vidite to? Ne znam jer ja ne vidim da ima da. Svako sve stvari izgledaju cool na sliku, kao klasika. Variety special, variety, ne znam šta je. 20 evra košta, ne bi ni testirao pravo da kažem. Špagete 7-8 evra, 6-8 evra i tako dalje. Ribe šljaci. Sad imate svašta nešto to, nemam pojma ni ja što sve ima, tako da baš ono svašta ima. Swordfish. Seri dobijam i mač i ribu, bro. Mala pecnuta riba je 8,5 evra. To meni nije dovoljno. Dezerti. Krofne sladoled. Krofne s čokoladu, jogurt s med. Jelly, šta će nam jelly već? I rice pudding, šta je pudding? Rice pudding. Pudding. Pudding, stvarno napisano pudding. Imate rice pudding. Evo, hoću Ali jednu čokolanu. okej su cene za to. Jedna čokolana krafna zvuči dobro. Hoće sad? Pa debre ti častiš svakako šta ti. Sokovi kao Coca-Cola, Sprite, naranđa, limunada, sve živo 2,5 evra. Svaki sok je 2,5 evra. Sveži sok je 4. Dobro, to verovatno ceđena limunada, ali ono sve po 2,5 evra, brate. I na kraju, uzda, 2 evra. Pivo je dobro. Meze su 3. Pivo je okej, da. Mi smo uzeli pivo sve što ne piše nigde, ali ne piše. Dole levo? Jeste. Ne znam, piva su menjali cene, bilo je 4,5. Stavili su na 4 i 2,5 evra, 3 evra, okej. Sad zavisi ko je, imate velika, mala piva, verovatno su flaširana, ne flaširana, ali cene su otprilike 4, 2,5, 4, 3 evra. Ali okej, u principu zadovoljni smo cenama, jer sinoć smo jeli za 20 evra svo četvoro, što je sasvim ono korektno, jer šta pojeli smo 4 gyrosa, 2 piva, 2 vode, što je dosta ono 20 evra, sasvim okej. Da, mesto se nalazi odmah pored obale, bukvalno. Sem što ja nemam moći da sam pored obale, jer sam udaljen 20 metara, ali dobro. Onako zvuči cool, makar čujem vodu sve vreme dok jedem. Mogu zamislim kako će se provedem kad jedem morsku hranu i slušam vodu od ljeka. Mnogo dobro, brate. Znaš koliko ću onako jedem škampa i on će ovako igra dok postoji. Ali ne vezi. Će probamo, šta fali, nikad nisam probao koliko mogu. Devojče, ne da mi naplatiš, brate. Wanna be in? No. I just want to make fun. Sad će ga platiti po času. Jedan i 5. Idemo, vrate. Bye. Bye. Ljudi prepoznaju vlogeri, da. Najveće, nema. A ja ovog da upecamo, brate. Koliko košta ovaj gejtnis? On veći od mene, brate. Dunja će ga napecaš ovog Mikija Mausa. A trebamo iskidaš konac malo, ono, nemoguće. Hora iskidaš konac i onda zoveš ovo, kažeš, gde je samo čas do ovo?
Dosta roditelji s decom, mnogo zapravo, mnogo deca. Kod nas čak u apartmani ima neko detevo što trči po apartmani, vrišti sve vreme i lupa s vrata, znači dete je pestart lik. A mislim da priča španski, ono, do njega ću kažem komu je stas, ću udarim u čelo i više neće da vrišti. Ako nema, treba imamo neko novo mesto, ali možda uzem oran takar, će vidimo, ako idemo negdje daleko. Jer da idem pešaka opet ovako nemam. Malo nas kamovao. Znate onu foru, klasičnu marketinški trik gde on kaže kao 25 for you 22. I ti kao ne, mlati moj brat i daš mu 22 evra, on u stvari 15 evra košta maska. Gdje je bil, brat? Vas sam mu kažem 10 i vozi. Evo, voza ovog brata Iku. Moj brat Ilija došao gdje da se propoza, brati. Evo je plaža, a nama je apartman levo iz ovog žutog. Šta bi 32 stepena, brate? Ako je voliko ladno, 32 stepena, koliko je naša žega bila? 96. Sad smo pošli po one rolnice što smo jeli od pre neko večer. Hoćemo da pecamo neku rolnicu sa sladoleda. Pa možda nosiš torbicu, možeš, ne? Pa nema zašto samo da imam pare kod mene jer moj drugar je ostao dikintus. Evo ga otimački kombi, zamisli iz Rumuniju. A već gdje je Packer go? Sad će ga nakupimo sa slandolem. Evo su rolnice. Sem što ja bio ne rolnicom, ali znamo da je okej. Baklava mislim je bilo nešto pravo da kažem, ali zanimljivo je svašta. Leba je jednog onaj metarni što smo uzeli, onaj metar leba. Golan veći od lakat. Excuse me, can we vlog in here or not? Thank you. We need these rolls from fridge. Koliko ću uzeti? 10 komada? Koliko skošta? Ne znam. Želim. How much is one roll? Yeah. One ice cream roll. Ice cream roll. 70 centi. 10 komada. 3 Pa isti ti djelo. Huh? Can we get 10 of those? If you take more than 4, Okay. are per kilo. But it's 70 cents by piece again. Okay. 10 pieces. Okay, yeah. Can we get 12 then? Well, 12, yeah. I ti možeš da uzmeš. Ako uzimaš još bulk, možeš da uzmeš za manje para, ali tebi ću skam. Od prilike. only of them. Yeah, just them, yeah. Ovo drugo se ne bi peckao, nisam kao siguran. Dosta, još će nam nabaca, a to što sam lepa. Da sam pošao s Milicom, rekla bi, aj, 40 evra. Mislite šta bi još mogli da uzeti? Ne sad, nego za inače, ono svakako nam je preko puta to lagano. Hej, lebac, ali ja ne volim tako, ja volim naš nesnat, bra. Ovo maglo jedino, onako, kao veliki lebac. Jeste velik, baš. Možda mi da pridržim lebac. Hvala, fina, viš, kako blogoš, brate. Nosite kamere svuda, verujte me, ne mora ni snimati, samo kažete i onda, brate, rolno više. Možda mi zapakuju 9. 11 euros, please. Thank you very much. Thank you. Bye. Idemo siguranski, a? Čekaj sad razmislim. 70 centi je jedna rolna. 70 centi jedna rolna. Puta 12, 7 evra. I onda 2 još. Koliko? Kako? 8,4. Ne, ali čekaj, pa da. I kako onda 12 rolne 11 evra. Pa eto, tako lepo. Znači 70 centi jedna rolna, ali ako kupiš više onda 4, 12, 6, 15, 150, 12, ali 12 rolne su... Ne, nije ona to rekla, bre, tu panču. Šta je rekla? Rekla je 70 centi je rolna na komad. Da. A ako kupuješ više od 4 ide na kilo. I onda mi je po cenu za kilo merila. To je rekla. Znači, ti mi je dao 3 puta po 4. I što sam platio 3 evra više jer sam ovdje? To je to, kad skapiraš kasno. Ali čekaj, ona meni kaže, kad uzmeš 4, nije logično kupuješ više da bude manja cena. Pa logično je nama, ali ne njima, brate. Došli si u Krčku. Dobro, ali nemoguće, više uzimam od tebe. Šta je 11, bre? 12 puta 0,7. 8,4 evra, ona mi je otkinula za 2,6 evra. Za skoro jedan giro smo otkinula. Sutra ću uzem džabe leba, evo ću još. I da mi kažem 2.6 from yesterday. I need some bread. Pa mi se ni ne delo kad sam dao 11 evra da petrim slavno. Smorio sam se, iskreno, kao čep do čepa. Naravno da smo na 18 sprat. Može se.
da se napeckamo sa sladoledom. Oma da se nakuskamo, ja se kako ide Srbi na more. A pa su čega tu, evo, nema se keš. Nema se keš, brate. Dovoljno pare smo dali da dođemo, ne? Još pazi onaj, traži mi bakšiš, brate. Drugare, juče sam jeo girosko tebe sad ko sam posuljeno, izvini mi se s bakšiš, brate. Ja, nemoj to pričati. Malo sirat, petno. Sirat si Demar kupila devojka, vogiš. Sponsor, brate. Lebac šta je najjače sad, ne mogu vam pokazati sad, ali najlon i najlon. Da se ljuba jati. A pa je sad dobre stvari. Nemo kraja. Da ga napeckam. Šta? Leba ovako, zbušam. A? Sad klišku? Miš klišku kao što jedem ili cijelo leba? Cijelo leba, kad si uhvatio ovako si ga stisao. Dobro, pa kad premi devojka jedenje ne može bude bolje, vati. Posle ga nadrvimo s nekih grčkih kolača sladovi, da se usladimo sa grčki specijalitet. Kornet sa sladoled. Ali kornet je listnato testo kao baklava, da. Bukvalno. Baklava sa sladoled. Ali nije običan sladoled. Nije kao kod nas gušći je malo. Ne znam koja je fora. To je danas što sam tržio rolnice. Evo rolnici, brate. Evo pelješila me, tako 12 komada 180 evra. 12 komada 11 evra, ali nismo se mi razumeli, nam je dali namjerno skuplje. Ali veće je svako, mnogo veće, mnogo više sladoled ima. Slatko nam da te gledamo. Ajde malo. Baš lepo jedeš. Najjači si ti. Najjači sam ja, ove dve ženske pobegu i malo bio sam sobran pa mi izbile preko usta pa smo išli da im namestimo. Jebi ga, ne znam svi ko zečarci, jer vešli. A mi smo namestili, evo mene, namestili mog džoku. Treći dan. Nemamo mnogo kontent, sad smo se nasunčali, malo smo se slikali pored talasa i toliko. Ne znam gdje idemo i šta će radimo danas. Viš sad će nasunčamo dupiki ko ženski i to. Grik lokomates. Da li ide ovaj za zajče? Drži brovo. Treći dan bez ikakvog izleta, odnosno dan pauze. Rešili smo da 2 dana, odnosno 3 koje imamo slobodno ne radimo bukvalno ništa. Odnosno, muknustavi. Išli smo da se banjamo, sunčamo i tako to. Izgoreo sam, ne znam se vi, ja vrat izgoreo. Izgledamo bojno. Nemamo content neki trenutno. To nije strašno, jer će da nadoknadimo kad idemo na izlet. Jedva čekam da mi oni Grci kad me vode po peći, mi priču ela pronto porto pontos, quaros pamos favos gavros. I ono, mi kažu korkorikis pokos 5 evra. Ja ću kažem notos potos i neću ništa da platim jer šta me briga. Ako sam platio izlet, valjda ne mora platim ulaz, jer se plaća ulaz? What the fuck, šta me ne naplaćuju da dođem samo, kao evo da znamo da će dođeš 20 evra. Svi izleti su vam 20-25 evra, otprilike. Sad, kako koji, ne znam stvarno tačno jer naravno da me nije zanimalo, samo sam rekao plaća, vrat, kaži ti samo koliko. Kad idem u neku vinariju možda se napijem kao sveska, šalim se, nema pare za to, ali ću testiram sva vina koja možda se testiraju džabe, to nema greške, znači svako vino, degustacija, degustiram 5-6 puta po 20 vina i oko. To mora da se napravi. Čuti se dogovorio, ja smo i braću Grčić kažem, daj ovaj, znaš, ova 2-3 dana oko. Došao sam bre da se odmorim, ja se zveram po planine, a bili smo i po planine. Kad sednemo u autobus na plus 60, oni Grci ucrnjeni, onakvi upekli. Ali nema veze, makar da ponesem vodu, zajebao sam se, jedan dan nisam poneo vodu i teo sam da umrem. Tako da ne preporučujem ako imate 110 kila se zverate po planine bez vodu, nema. Zato sam izgoreo, nema veze, makar ću dođem u Zaječar, obojem bate, sve sam se obojio. I još jedna stvar, za sutra planiramo da vidimo da li ćemo da nađemo neki rent-a-car. Sad, kakav, šta? Ja se nadam neku kanticu, malu pandicu ili tako nešto, čisto da se pokrpimo da odemo do nekog. Ja ću da vozim jer mi niko nije siguran vozač kao ja jer sam najbolji. Ako zafali gorivo kad dosipamo, ako zafali gorivo će dosipamo slanu vodu, možda im idu kola na vodu nego lažu da im platimo gorivo. To je to za današnji vlog.